Vaše iskustvo na tom polju, Lemi, je sigurno mnogo veće, o tako? Od kad vozite? Pa ja vozim od tamo kraja 60. godina. Sticam okolnosti, već 30. godina vozim u prosjeku 200-300 km dnevno. Nekad sam radio u autoškoli, ali ne kao instruktor. Taj famozni zakon iz 74. se sećam, kad je pisan, ja sam indirektno na neki način bio prisutan kad se pisao gospodin Vanderer i tako bila ekipa koja je to pisala. Ja sam radio u autoškoli gdje su neke sugestije tražili od nas i tako dalje. Ja bih se složio da par ovim putima kojim ja idem, a to je prema Subotici i Beogradu, da su saobraćajni znaci izuzetno neadekvatno postavljeni, da su takvi apsurdi i da je to stvarno, recimo oni drže posle 3 mjeseca neke radove na putu, koje 3 mjeseca niko ništa ne radi na tom putu, niti se događa bilo što. Bolje nego da se radovi na putu, da nema znaka. U svakom slučaju. Ima, ja se donekle slažem sa mojim drugarima, makar i mi vozači vrlo često znamo da malo i damo više po gasu što se tiče brzine. Ja nešto drugo bi danas spomenuo iz ličnog iskustva i čak sam razmišljao ove zime da se napravi jedna emisija vezana za ovaj zimski period. Mi smo prošle godine pravili jednu emisiju kako da se izvučemo iz snega, kako ovo, kako ono. Međutim, ove zime simptomatično je bilo svako jutro da vozači ne ostružu led sa šokaša, ni bočni. Mogu li ja nešto o tu temu? Može, kako da ne samo da završi ga? Da recimo nikada još nisam vidio nijednog saobraćajnog milicionera da je zaustavio vozača ujutru ili u podne, nema veze, da on vozi kroz ovakav jedan mali otvor, ni koverta ne bi. Da su to mnogo opasnije greške vozača, nego da ste vi vozili 65-70 i što se tiče gradskog radara, nikada nisam u Petrovaradinu vidio kod škole, a vidim ga na nekim bezveznim mjestima gdje je bulevar, gdje nema ni dece, ni čak ni stambeni objekti su iza onih velikih cevi. Mislim da tu malo postavljanje radara slaže se, da treba da nas obuzdavaju, kažnjavaju, to u principu se slaže. Ali bi malo dao akcenat na da se ti radari postavljaju ipak tamo gdje su škole i mislim da gradu fali još važećih policajaca, baš kod tih ustanova, da tu nije dovoljno. Eto, to bi ovako što se tiče saobraćaja. Što se tiče kazni, s obzirom da pravim 200-300 km dnevno, nisam neki rekorder po kaznama, jer gro vremena provodim u pick-upu, tako da on nema što je stres kad ide to niz vetar. Pa vi ste odlični, ja sam bojim nisam mogla brže od 80. Pa dobro. Što je dobro u mom slučaju. Što se tiče ovog tajmera, to smo imali na smotre kad jedemo, ja obično vozim moj auto, moj se auto ne vozi na prikolici. Događalo nam se 2-3 puta da smo uleteli nam baš na tom subotičkom famoznom na nadvožnjacima, sakriveni i tako dalje. I mogu vam reći da su bili tolerantni, nije to bila neka velika brzina preko one dozvoljene, ali su imali razumevanja da idemo na smotr, da nam treba svaki dinar i tako dalje. Verovatno da vozim nešto jače automobil, verovatno bi ja imao vrlo često prilike da plaćam kazne, ali kažem, sreće što vozim pick-upa najviše i ove oldtimere, tako da nisam potencijalni za kažnjavanje. Ekstra, to je veo srešta kažeš. Da, to je sad jedan detalj iz mog nekog iskustva, a čini mi se da bi mogao da pomogne dosta ostalim vozačima koji vjerojatno ne vode računa dovoljno tome. U jedan slučaj od zimus, kada je bila ledena kiša, ja sam ujutru kao i uvijek krenuo na posao kolima. Naravno, malo sam zagrejao auto, a ostatak stakala, pošto mi auto stoji na polju, sam ostrugao sa nečim da se skine taj led. I iz jedne sporedne ulice, znači iz ulice koja nema prvenstvo prolaza, je jedna, ovo je sad koincidencija, ne mislim da su žene loše vozače, čak
ovaj, moja majka... Nemojte se usuditi to da kažete. Ne, stvarno ne. Sad ćemo što se misije provozati samo jedan krug Rožica, ja pa da vidim. Moja majka takođe vozila nekad trke i ja zaista ženama imam zaista visoko mišljenje kada je u pitanju. U stvari, ne pravim razliku da li je muškarac ili žena. Slučajno je bila jedna gospođa koja je iz sporedne ulici izletela i pošto je bilo tako klizalo neko vreme, ja sam zaista jedva uspio da izbjegnem. I sad smo mi tu nekako se zaustavili i ja sad naravno malo sam impulsivnije reagovao kao pa Bogu, ženo, gde gledaš, gde ideš, gde voziš, a ona mi je sa punim pravom i osjećajem da je ona u stvari u pravu rekla pa zar ne vidiš da su mi sva stakla zaleđena? Pa kao nisam te videla, sva stakla su mi zaleđena. Ona je na šofer šalmišta, jer je mi malo pričao, ovako samo malo izgrebala da vidi napred, a sa strane ništa ne vidi. Znači, to su neke stvari koje zaista nijedan naš saobraćajni policajac ne bi kaznio. A nas kojim nešto malo brže vozimo, mislim, to nema pardona. Tako da, puno nekih stvari u saobraćaju se dešavaju iz neke naše neinformisanosti, nedovoljne obaveštenosti i baš bih pohvalio sad ovu vašu emisiju, ovo što je vašu ideju, da pričate o saobraćaju bez obzira da li su u pitanju trke ili u pitanju urednog saobraćaja, jer mislim da ovom narodu treba edukacija kada je u pitanju saobraćaja. Nije dovoljno da pročitate knjigu, da položite vozački ispit, jer kolege koje se bave i obukom ne mogu svo znanje i sve situacije... Definitivno pretendujete na moj honorar. To je pitanje koje je nastavljeno... Da, ne, to sam da kažem da jednostavno ne mogu sve situacije da se predvide ni kroz neko školovanje, ni kroz neke časopise... Recimo, nikad vam se nije dogodilo da vam blokiraju kočnice na šinama, je li tako? Na šinama? Pa na šinama konkretno ne. Na sve sreće, da. Sad ja samo na kontao što kršća žena, samo malo obrisala koliko očima. Da. Pre neki dan ja sam mojom učenicom kod onog parka, parkića, kod ove stanice. Jedan bebe vodi kuće, ono kuće istrči na, zato je naravno devojčica u koči. Odjednom jedan od pozadnji pežon, dum, oni mali 206. Udari me nazad i ja izišla iz kola naravno. A ja ovako stegla kao pesnicu, kao ja ću nešto. A on kad se izvukao jedno 2,10 m, kad izišao iz kola jedno 150 kila, a on kaže, što je stalo? Eto kako muškarci reaguju. Čekaj, da te pitam. Ona je ukočila, ona može da stane gde hoće ako ispred tebe. Iako nije učenica, iako nije škola, a ti drži rastojanje. Sad ćemo mi da zovem policiju, a njemu otpala maska, farovi, a meni samo okvir od tablice, ništa ima. Eto, može da zovemo policiju malo. On kaže, pa dobro idi, reka, pa ti znaš da voziš, hoćeš ti da ja tebi dam par časov. Ajde, idi da se ne gledam. On bi ti čekaj policiju. I tako da mislim, on je krivi što on počeo, ko ovo što se na tebe zemlja. I samo još da kažem za ova zaprežna kola po gradu. Žao mi je što gospodin Pantović nije došao. To je užas jedan, polaze pred policije, ispred pošte, ja baš gledam da će se da ga zaustavim, ne, on ga pušta normalno, od zaprege, ne može da se prođe, tako, toliko. Predlažem da sad napravimo jedan predah kada je reč o priči, da demistifikujemo ono što smo videli iz početka. Zamolila bih gospođicu Vanju da dođe i da nam kaže da devojke mogu da se spreme, pošto ćemo sada popričati o tome ko su ove devojke, šta one radi i naravno šta Vanja radi sa njim. Dakle, ovo su devojke iz plesne škole Harizma Dance. Kao što ste videli prvu numeru koju smo izveli, ta numera je pevačko-igračka, naravno pratnje sa njima, odnosno bile su prvih 5 devojaka i sada drugih 5 devojaka. Školu držimo u fitness centru Gym Tonic. Tako da pozivam sve koje žele da se upišu i da dođu da igraju sa nama, naravno. Da li Vanja voli automobile? Da li vozi? Ne vozim, još nemam položeno, s obzirom da imam, sad ću 22 godine da napunim. Nemam položeno, ali nameravam skorije vreme. Ali volim automobile, naravno. Ovo nisu sve devojke koje su u grupi, ili tako ovih 10 koje su se predstavile igrom. I ove devojke koje su u publici su takođe, ili tako? Naravno, ovo sve su devojke iz plesne škole Harizma Dance. Mnogo ih ima. Ovdje ih je samo pola, mislim većina ima ih još. Imamo i male članove i velike. Ona prva numera uz koju si pevala i igrala se zove? Zašto ne lažem te? To je tvoj vokal, da? Naravno, moj vokal. A ovo što ćemo sada da čujemo? Ovo što ćemo sad čuti, se pesma se zove Novosadska meta, isto je moj vokal u njemu, u pratnje sa Šenim Rečkom. Da onda pogledam. Može.